Dragi moji Šapčani i Šapčanke, ja sam Kristina Pajkić i ovim putem želim da vam kažem da je naš grad omogućio zaštitnu opremu za svakog od vas. Ja znam da ste vi odgovorni i disciplinovani, ali ovim putem želim da vas zamolim da budete još odgovorniji i još disciplinovaniji kako bismo uspeli da zaštitimo sebe i druge zarad boljeg sutra. Volite sebe, a samim tim i druge, da bi nam svet bio srećniji i zdraviji. I nosite masku, nije teško. I naravno, čuvajte se. Pozdrav!